Misliš? O, ja... I pozdrav svima ljudi, evo nas u nove epizodi, danas imamo zadnji dan sezone 7, naravno. Jesmo Ili sezone 8, koja sad. Sezone 7. A to ti je sve isto. Da. Ja, koliko će biti sezona neko? Će biti Pa samo dok ljudi 8 igraju. A, da. Pa da 8, ako će Fortnite biti popularan, onda ćeš izbacivat. Ako Fortnite biti popularan, zemlja će puknuta pola. Bena. Ba. Ba. Dobro. Nije dobro. Ja neću baš u lazy, ja ću to u ove ponore. Pa, rekao si da je dobro. Neću se živcirat zbog toga, neću. Evo, ja sam tu sletio, imam boogie bombs. Ljudi, svi koji niste gledali prošle epizode, molim vas pogledajte, jer nisu baš smiješne, ali i pogledajte. I naravno... Ja sam na uskopo. Pogledajte, ja sam na uskopo. Lika. Na uskopo si tamo. Ali dobro. One is down. Mario. A vidim da je one down. I taj je down, ali si mi pola toga nisam uputio, ali... Kak sam tu? Da sam... vrati mi snajper. U metke za snajper. Ne može metke za snajper. Možda dođu za sat vremena. Ja ću uzet metke. Dobro, znaš, Robbie Bell ne mogu. Okej. Kaj igra Mateo? Daj. Dobro, okej, dođi meni za jednu sat vremena. Bok. Hoću metle za snajper. Lijepo kaži. Hoću metke za snajper! Okej, sad ti dam. Davaj. Čekaj, prvo šifra. Lozika. Koja je lozika? Davaj. Koja je lozika? Lozinka. Dobro. Čekaj samo malo. Ej, uzeo si mi pump. Lozika. Predamnom. Pa znam, ali namjerno. Evo ti, prvo vi reci loziku pa ću ti dati još metak. Neću. Nećeš više metak. Više mi nije potrebno. Ali ti dam. Dođi Mateo, daću ti. Previše su skupi. Pa. Dobro. Neću komentirati. Imaš tu air. Gdje? Tu. Gore. Tu je. Na tavanu. Stari na mjestu. Bravo. Ne. Ja sam da umreš, znaš. Pa znam, ali nisam. Ređe, nisi ili ni? Nije bitno. Ali nisam. Stavit ću ovo i ne koristim SMG. Imaš metka za to SMG. Čekaj, kaj to znači? Da, ima. Ne, ti će me ubiti, a ti pomozi. Da je bar crko. Da je bar crko. TNT. A da, TNT. Vidi ga, tu imaš gun. Gdje? Tu, ovdje imaš, dođi. Tu. Tu imaš tu. Da, tu, tu. Dobar. Da, puži. Tu imaš dobar. Dobro je. Baš je dobro. Kaj je ovo? Mario, što je 14. februara? 8. mart. A to kao ima smisla. Pa zapravo ima kad pogledaš, zato što je 14. februara ti je znači Valentinovo, a 8. mart sad je ovaj dan žena. A to nema smisla. To nema. To drugačije. Mislim, Valentinovo je dan muškaraca. Istina. Na nama je da kupimo poklone. Da. Pa baš je zabavno kupovat poklone, potrošiš si novce. Jes. Vidi ovo. Baš nam je lijepi auto, skroz roz. Znam, potrudila sam se da ga oboram.
Sjesko? Potrudio sam se. Kako dobro vozim zapravo? Otprilike. Ja još bolje vozim, zabijem se u svako drvo. Vidi ovo. Kaj sam vidio. To su namjerno. Aha. I ovo isto je namjerno. I ovo isto. Zašto? Da. Vidi, ovo su namjerno. Ne! To je isto bilo namjerno. Pa zapravo kad bolje razmisliš nije. Pa, Richard. Kaj? Odi tamo. A tamo, evo ići tamo. Tamo, odi tamo. A vidiš da... koji su lipi. Moram. Tu su meci, moram ići. Pričekaj, stani. Gle, ja sam udržao. Stani. To nije stajanje na mjestu. To. Daj odi do one crvene građe. Do one crvene građe. Aha. Tu su hoverboardi, nećeš ništa moći dati. O. Našla sam plavija era. Nemoj mi po... Hvala. Bravo. Give me that, bitch. Give me dabar. Dabar. Zašto ti to potroši, tako koristi? Pa znam, ali ne treba. Znaš sam ja... Daj mi vrati medkit. Neću, ti si meni uzeo. Pa teo vrati, to je moje. Daj mi vrati 2 medkita, 2 medkita su moja. Ti si meni potrošio sticky bombe, to se ne ti u zrak. uvrati. Dobro, čekaj, ne vidiš šta mogu uzeti, ne si ti da vidim. Ne mogu ništa, a evo ti štuje me briga. Štuje me briga, to sam ja čuo. Idem ja po hoverboard rađe. Nemoj, to je loše, ima još ima mene. Nemoj, to je loše, ima još za mene. Vidim. Ja letim. Ja sam vidio. Nije jasno. Ljudi, ovo je head slijetanje. Samo malo. Head slijetanje! Da dođu vidjeti to. Malo je opasno za život, ali nema već. Gle koliko fli. Moraš doći u ovu šumu. To sam ovo kamen, gle koliko kamenje ovdje dosta. Idem malo više tog kamenja da dobim malo materijala. Ne vidi koliko sam visoko, Mario. Daj? Ne, zonu ću ući u zonu. Kak ćeš ući u zonu? Pa ne. Gle koliko sam visoko. Daj si se odvojio, dođi ovdje imaš hrpu materijala. Čekaj. Imam super često. Ne kužim kaj znači ovo kamenje, od svuda, ali dobro. Mislim da mi traje krenuti u zonu. Isto radi sprdnje. Kaj? Mislim da bih trebali krenuti u zonu, čisto radi sprdnje. Može. Dođi, prati me. Pozdrav svima da bije. Bijelo sletanje. A ne, ja se ne mogu popest. Znate ljudi, ova paleta drva mi je najvažnija u životu i morao sam ju jednostavno uzeti. Nisam mogao otići u zonu bez toga. To bi bilo protuzakonito. Kam si ti? Pa doslovno sam ti na metar. A tu je zona. Nemoj padat.
neću da komentiram. Ja se kladim da ti nemaš ovo. Što? Ne gle Wallride. Ovo. Wallride. Vidi, ti imaš ovo, vidi. Kaj je ovo bilo sve? Nemam malo. Vidi. Kaj s tim? Kaj s tim? Si vidio? A kaj s tim? Možeš ovo. A ti možeš ovo? Da. Dobro, to svako može. A možeš ti ovo, vidi. Što? Gle, otišao sam skroz u Dusty Demon, nemoj! Ne. Na drvo i sad uništaš na drvo. Baš cool. Kako su dobri hoverboardi. Kaj? Ja sam isto tišu Dusty Doslovno ovdje Demon. ispod Vidi, ovog, Mario. ispod ovog je doslovno chest. I ako ovo tu uništi Mario, će znaš se kaj se uništi desilo? Ja sam se vrtio i u ovaj kamen sam udario s glavom i nastavio sam dalje. Vidi, na drvetu. Ajmo se kempat u drveću. Može, ali moramo onda otići ovdje gore. Ja sam na drvetu. Ja idem izvan zone da me stormu. Kaj? Idemo na supply drop. Ja ću sad biti na drvetu. To. Drvetu sam, nemoj pas, ne. Ne, ja sam dobar sad, nemoj pas. I hoverboard mi pao skoro. Ja ću past. Ja sam pao. Ja sam skoro izgubio pao. svoj hoverboard. Kaj? Gdje A ja je se sakrivam. hoverboard? Ja se sakrivam u drvetu. Daj A se ja? ti sakri u drvetu. Kaj? Daj se sakri u drvetu. Dobro. Se ovdje ne mogu sakriti. Samo se ovdje mogu. Koga pucaš? Vidi di sam. Vidi gdje sam ja. Daj, je bi me ikad skužio ovdje. Da bi me ti ovdje. Daj vidi di sam ja jednostavno. Da bi te malo skužio, ali jel bi ti mene skužio ovdje? Ne. Ne bi ni ja tebe iskao. Ja srušim stablo i a ti padneš na pod, ona bi te skužio. Znaš da onda možeš umrit. Sad kako ćemo se misliti? Ja se ne mogu uopće pomaknuti. A mogu. Ja imam hoverboard. Pa onda. Fakat. A bi mene sad skužio. Ja sam totalno u drvetu. Kak si totalno udar? Nemam pojma. Sad ovdje tu ti sad storm ulazi. Dobro, ja nisam izgubio health. Kaj nisi izgubio health? Ne. Nemoj na hoverboardu, budi tih. Ne šuti. Nemoj na hoverboardu. Mak. Nemoj se sad kempati. Još samo 4 ljudi, 2 na 2. Možda nećemo vinat. Ajmo počet buildat. Kaj ćemo buildat osim? Zato smo 2 na 2. Pa ćemo s Aj, launchpadom. koliko velika zona, mi smo 2 na 2. Ja imam launchpad. Ajmo se gradit higher ground, idemo na ovu planinu. Moguće je da su oni u njoj. Moguće. I tamo je loot. Ali pazi na trepove. No mislim da se i ovi kempaju. Uopće nema lufta. Ali ima plavi infantry rifle. Kako smo 2 na 2 ostali? To je Ne znam. pitanje. Sad nemoj viri glavu. Sad kad liko imaju bombe i sve. Kaj? Kad liko imaju sad ove rocket launchere i sve živo. Kak imaju? To u To u zoni smo. zoni smo. Dobro, sad je manja zona, sad ćemo se vjerojatno naći. Da.
I mi smo na najvećem high groundu koji postoji ovdje. Da. Tako loše. Ni da. Da. Ni. Di su ljudi, jesu oni campfire, šta? Sad kraj nam dođe s tebe, sam rekao. Sad tamo neko. Padne sami bum. Bum. Ti gledaj negdje, ja ću nekde. Kak bi ti reagirao Da. da sad pade neka bomba s neba i ubi nas? Landaju. Znam ne. Di? Tu su negdje, jel imaš trepova? Kod nas. Da. Postavi. Kod nas su. Znam da su kod nas. Imaš još jedan. Ne, ja bildam gore. Može nas ruše. Svašta je moguće. Ne, ja sam pao. Vidim ih. Gdje su? Gdje su? Ej, gdje su? Bildaju na tebe. Na tebi. Pazi, ja je pro. Ne fakat je pro. Oba dvojica su. Možeš i to, ubit ćeš i obe. Neko da si ovdje otišao lop. Tako. I da sad ti možeš otići u zonu. Da. A oni jesu u zoni. To je loot. Samo je luk. To je jedan nek. Nema puno. Mislim da možda znaju gdje si. Opa. Pa. Likovi su ludi. Pazi, imaju sniper. A daj kako imaju uvijek glajdere. To je preglupo dosta. Ne imam glajdere, jedan bi već bio mrtav. Nemoj. Ne! Ne! Kako je bilo Kako? blizu! Ne kužim kako je ovaj preživio. Doslovno si ga trepao s dva trepa, ovaj je mrtav. Doslovno. Lik je mrtav. Da. Fakat. Ne, a ja ne kužim. Ma ću ovo poslati friend request. Pošto nam, pa čini mi se kao. Kako se zove, znači A, V... Doslovno trepam ga sa dva trepa i ne umre. Da, U doslovno. nekog preživljenja. I hvala vam svima ljudi koji što ste pogledali ovu epizodu, pogledajte ostale epizode i hvala vam na gledanju.